I ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas igramo Minecraft preživljavanje, drugu epizodu. Uđemo u svijet. Izvinite, evo nas u svijetu. Znači ima rake. Manjći malo zvuk. Zbog ovo kada hura, možda se ja neće čuti. Moći poveća sam. Tako. Gladna sam, hrani. Malo. Treba mi peć uglja, ne imam. Samo da ovaj shift, ok. I izvinjavam se ljudi zbog loše informacije. Nećemo snimati, kako se zove, FIFA 16. Znači probao sam nešto samo piše neki error, nešto. Pa zato sada mi se skida, trenutno evo vidite tu, ovdje FIFA 15 Ultimate Team, nova sezona. Pa će vidjeti vjerovatno uskoro i video. Ok. Ne tu. Mislio sam nešto i mislim da bi najbolje bilo da ovdje umjesto ovo sad gdje je zemlja, da tu stavimo, čekaj, gledaj se može isprići. Što ću, daj ću ovaj stari krenut. Ne klej. Mir. Ok. Klej. Klej. Kako sam ja baksu sad? Čekaj, kako nije uspjela se ispeći. Pa super, stvarno. Ok. Da jedem. Jedi. Ovo nemam batak ili ima? A imam batak. Ne veze, opet ću nam dobro posluš mesa. Mene me neće ništa napast. Ovako. Ho. Kako je malo pšenicu možda? Brzim kuće. To ću mi dođem putić.
Tako, sad sam ovo raskrčila. Fino. Kao neki most. Prijeći. Okej. Ovdje smo neki... Ovdje ću vam biti... O, neće ni opet. Evo. Okej, tako. Okej. Samo sekund, gledamo na shift zeza. Dobijemo još sjenu. Ovdje imamo ruža. Znači da možemo napraviti crveni. To bi nam dobro došlo na kuću. Imamo 4. Opa. Okej. Ovdje. Tako, sad tu. O ne, ovo je smrad mali. Prepadne svinje. Tako. Oh my god. Bila je rada. Da, kož, jedan, dobro. Kako snimam 9 minuta. Još malo, pa ćemo delati epizodu. Najviše crveni cvet. Da je onaj tamo bijel, nam popiti još. Tamo ovca, puno ovca, puno ćemo ići sljedeći epizodi i već ćemo kraj. Možeš dobro doći. Ok. Imamo ovih 6, 8 će biti dovoljno.
Vrata. Hajde, ne kraftiti. Još. Nemoj! To zdegi. Ajoj, bože, sad tu je glupana. Jes glup. Sam krivo. Sam džaba. Kako čekaj, imam blokove kleju, možda ih trebam istići. Znači, ne znam baš o ovom kleju, nisam nikad pravio kuću. Će mi biti prvi put, ne znam da se treba pečka da se tako kuću. To je dosta. Malo će trebati. Malo vremena pišu. Ovako. Okej. Čekaj, sam ti malo da snimam miru. Ja sad mogu da napravim to. Sad ću tam što. Sam da napravio karpet. Sreće potisam. Znači sam da napravio miru pa da snimim i ovaj klej još sad da se peče. Okej. Mogu napraviti. Imam onaj klej. Hardline klej. Manko. Treba puno kleja. Okej. Znači da ne možemo napraviti. Trebamo sad čekati da se ispeče. I eto ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali i vidimo se uskoro. Ćao!